Jutarnji program privodimo kraju uz hor Dečijeg kulturnog centra. Sa nama ovog jutra dirigent Nevena Ivanović. Nevena, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Mi najavljamo jedan dobrotvorni koncert u Kolarcu, ali to je sve L Sisteme Srbija. Pa samo da kažemo da L Sisteme obuhvata preko 4 miliona dece i omladine, spašavajući ih od društvene marginalizacije, delikvencije, prekida školovanja. Ona je iznadrila izvanredno talentovane i ostvarene profesionalne muzičare, evo konačno i u Srbiji i po prvi put koncert ovakve vrste. Tako je, hor Dečijeg kulturnog centra Beograd se pre, da kažem, u skorije vreme se uključio u taj program i priključio svom ansamblu za početak određeni broj dece iz Zvečanske. Tako da, eto, to je ta, da kažem, prilika da se deca, takođe i napuštene i deca siromašnih porodica, kroz muziku i kroz hor, horsko pevanje, uključe u neke lepe programe, da nauče da sarađuju zajedno, da se druže, ali takođe i kroz muziku da neke svoje talente prikažu. Dobro, kako su se uklopili u hor? Pa, druže to je lepo se druže, ali za početak to je onako, da kažem, spori jedan program i to treba, znači, da prođe određeni broj, određeno vreme da bi se to, da bi to lepo zaživelo. Svakako će na Kolarcu biti jako lep program. Na kraju će hor Dečijeg kulturnog centra sa decom i Ćuprije iz Jagodine otpevati Odu radosti, tako da je to jedna jako lepa prilika da svi dođu i da čuju jedan ovakav program. U nedelju 9. novembra. Tako je. Hvala vam puno. Izvolite, Nevena, vi se pridružite mališanima. 9. novembar, dakle, na Kolarcu, hor Dečijeg kulturnog centra. Inače,